počeli smo odmah jako punom parom. Ovaj prvi deo priprema bit će sigurno mnogo teži nego nastavak. Odmah je počelo da se radi jako naporno. Jutro smo imali jedno ozbiljno trčanje i ništa, spremamo se za nastavak sezone jer znamo da će biti baš teško za nas. Već sam se adaptirao, su meni treće pripreme sa prvim timom i baš sam zadovoljan kako se ide. Naravno da im pomažem, znam kako je meni bilo kad sam prvi put došao. Gledam da sam tu što više uz njih, da im pomažem, da im dam neke savete i da im olakšam što više moguće. Pa naravno, jedva čekam utakmice i da pokažem šta znam. Pa uglavnom, u sobi se okupimo i igramo Sony PlayStation. Pa ja, najbolji. Skromno sam najbolji.